Da, još jedan čir samo metanalu još unutra ulazi. Jer ovako dok stoji, onda ću napraviti opet okreti na drugu stranu dok u klubu dođe. Da. Oni se vraćaju isto, vidiš? Da. Kulali smo ga. Ja sam trebao malo stisnuti. To možemo i pola bata napraviti. Idemo skroz do dole, tako da imamo oštrije za ukrut. Da imamo neke brzine, da ne idemo u čistu krmu. Da, jasno. Da, a to će biti opet čista krma. Da, ali smo išli na lagano, ja bih da malo poweriram. Ajde, dobro, ajde, molim. Sviđa mi se to, moje poweriranje. Jer sa svih ovih videa moramo skinuti zvuk, da se ne vidi šta pričamo gluposti. Ne, to mora vidjeti. Pauzu, da vidim na filmu sa pričanom. Da. Teraz se zvrdemo po ovi pola bata. Ne, onda se treba na 20 neki jak.
Aj ti reci kad? Da.